E čovječe, vidio koji je ovaj Drakula u ogledalu, majko mila. E moj, Ferdo, Ferdo. Svaki dan si sve stariji, stariji. Stara džomba, nije svaki dan neka nova kvrga. Šta je to tu? Nekav prištić. A dobro, ako imam prištić, imam možda drugi pubertet. Mislim, nije da sam ja tak stari, baš kak se... Čin... Evo je, vidite. Kuša. Kuša, priča, čači. E, moj, Ferdo, Ferdo. Ne. Šta, da vidimo šta ima na vijestima. Stara je godina. Ukoliko još niste nabavili sve što vam je potrebno za večerašnju proslavu, neki dućani još rade, stoga požurite. A pa sad valjda imam sve što mi treba. Ha. Znaš ti, Ferdo, što ja mislim da bi ti stvarno trebao? Ti bi se trebao kao i svatko drugi riješiti svojih nagomilanih dugova. Ne mislim ja na novčane dugove. Ja mislim na obećanja koja tako damo prijateljima, susjedima, članovima obitelji. Ono, lako kažemo, a teško provedemo u djelo. E, ja mislim da nitko u novu godinu ne smije ući s tim zaostacima i repovima. Pa to je gore od neplaćenih računa za vodu, struju, pričuvu. Samo ćeš se gristi. Stvarno nemaš bar malo šećera, Bela? Koga? Šećera. Ne znam, čovječe, sad kome bi ja to još mogao biti dužan, mislim. Ono, Juri nisam, Komi nisam, Grofu nisam, Sanji... Čekaj malo, Sanjica moja, ej, pa ona je htjela onaj sad za novu godinu. O čovječe, ništa, ej, pa to ja još stignem. Šta bi stignem, mislim, i bolje mi je da stignem, ej. Pa ti ja to mogu riješiti za svoj san. Bok, Andrej. Bok, cure. Ej, bok. Ej, Inči, jel pada snijeg vani? Pa Viki pogleda kroz prozor. Joj, baš sam blesava, pada. Ej, kaj ima u gradu? Ne pada. Što ima u gradu? Ništa. Da, osim kad me tvoj tata skoro ubio. Molim? Zašto? Projurio je pokraj mene ko brzi vlak. Čum! Pa dobro, kako ne možeš znati da je to bio njen tata? Viki, kaj s tobom danas? Ništa. Kaj s tobom? Uglavnom, vidjela sam nešto jako, jako zanimljivo. Da pogodim. A, onog frara s petog kata, jel? Da, i baš je pitao za tebe. U zakon dućanu imaju super rasprodaju. Rasprodaju? Da. Kakvu rasprodaju? 5 do 12. Zgrabi koliko možeš i platit ćeš koliko je teško. Pa ja se već pakiram. Ma, možete odmah spakirati i sjeverni pol. Za sjeverni pol? Ali ne stignem, gledaj koliko je sati. Ma, Slavko, znam, ali ne možeš mi to danas tražiti, čovječe. Pa znaš da je stara godina, e. To mi je ko drugi rođendan. Da. Pa dobro, čujemo se kasnije. Pa šta ja znam kad? Iduće godine. Da. Pa znam da je to sutra. Ništa, ništa. Čujemo se. Ajde, bog, bog, pa ćemo se čestitati jedan drugom i to. Ajde, živio, prijatno. Šta ti je to? Budilica. Pa dobro, znam, šta će ti budilica? Ne treba meni. Nego komu treba? Musi Keseđi, a? A-a, gospođu Babić. Pa isti i vrat. Ajde. Ajde, Sanja, idemo. A daj, molim te, Enđi, pa znaš dobro kakve su to rasprodaje. Da, jako povoljne. Ja ih ne želim propustiti, ajmo. E, vidiš, ja na primjer želim. Ma daj, Sanja, kad ti kaže, imaju zakon stvari. Joj, pa znaš, dobro iz iskustva, da na takvim rasprodajama, ama baš nikada ne nađemo ništa za sebe. Joj, e, daj se slušaj, zakaj stalno grintaš, daj, ajde, zakasnit ćemo. Ma, cure, idite vi bez mene. Ma, ženo Božja, diži se više iz tog stana. Moj poš, Viki, u redu, ima sve okej, okay, u redu je. A daj, molim ti se, digni, ideš nama, ajmo. Da, pa Sanjica, nećeš valjda propustiti naš zadnji ovogodišnji shopping. Da. Evo, jel vidiš da se oblačim? Pa to te ja pitam, ajmo.
Ovo je nevjerojatno. Vas dvije uvijek nađete neki dobar razlog za šoping. Da, na koji ti uvijek padneš i uvijek se zezne. Pa možda sretiš onog lika. Kojeg lika? Pa ono što ti je Angie rekla s petokata da je pitao za tebe. Komo manice ti čurava posla, bolje da si babički kupio novu budilicu. Koliko je sati, grofe? Pa imaš sat pred očima, budalo. Da li ovaj ne radi, u tome je problem. Kakav problem? Moram ga popraviti, kužiš, da probudi gospođu Babić na vrijeme. Za šta na vrijeme? Za njen sprovod? Mora se probuditi 15 do 12. Zašto? Pa da dočeka novu godinu. E, slušaj mi, ti je nećeš dočekati ako ti zagori ova šunka, da znaš. Isuse, dragi, moja šunkica, pa koliko sati? 5 do 12. Pa kad nisi rekao za kruha, moja šunka. I skuhat ću te ja skupa s njom ako ti zagori, da znaš. Joj, koji hajvan. Šta ovo je ženica? Komak, ugasi ovo, čovječe. Joj. Kako me hajvan iznervira. Joj, majko mila, idem van samo da ga ne gledam. Samo da ga nikad moje oči više ne vide. Nikad sam. Bez, glas svaci. Svaci ma, nema ga, sad ga nema, gdje je sad? Kaj je ovo? Isuse, blag. Pa kaj se to gađa? Pa vidi ovo. Ne mogu ljudi moji. Pa to je budilica. Babičkina budilica. Koma čovječe. Umoran si, jel srećo? Ne, samo me oči bole. Kako te neće boliti kad cijelo jutro buljiš u te novine? Pa normalno, moram znat kaj se u svetu događa. Eli, no koliko ja vidim, ti čitaš pregled programa, Jure. E, pa da, pa moram znat kad su vijesti. Boga ti, gledaj, Lini. Ha! Superman! Ma nemoj me zezati. Ma di je, Jure, u Zagrebu? Jure, žele na televiziji. Moj Jure, zamisli. E, pa da, pa Superman je za mene ko religija, ne? Ne razumijem, kako to? Pa, Supermana gledam svake godine na staru godinu, ne? E, baš dobro, ove godine ne moraš jer znaš što će se dogoditi. A, ne. Za mene je gledanje Supermana na staru godinu čisti ritual. E, nije, lažeš. Ne. Prošle godine nis gleda. Pa, normalno da ga nisam gledala kad mi tvoja stara ni dala. No, ona ti je kriva, el? Daj, makni se s tim, makni se. Znaš da sam alergičan na tu prašinu. Alergičan si ti i na prašinu, i na prašak, i na sva sredstva za čišćenje. Pišta, pišta, grimta, baba jedna. Mislim, ja mu ga gledam. Ja mu gledam Supermana, pa makar, mislim, krepal ovdje na licu mjesta. Gledal bom ga. Možda i ne bom bogati. Isuse, Bože, koja sam ja budala. Ne meni, pa ja nisam kupio novogodišnji poklon za Vili. Isuse, Bože, majka, sve je zatvoreno, vragu, mislim, to sam ja sreće, to je tako sve hoću riješiti zadnji čas. Čekaj, tu je nešto otvoreno. Dobar dan. Ovo vam je zadnji ovogodišnji dan. Joj, ne morate meni podsjećati. Izvolite. Pa, recite, jel možda držite satove? A kakve satove? A, pa... satove, mislim, ovi kaj pokazuju vrijeme, ne? A zidne ili ručne? Ne, ručne. A muške ili ženske? Ženske. A žao mi, ne držimo satove, gospodine. A to ste mi mogli odmah reći da ne držite. Mi su vam trafika, gospodine. Da. Razumijem. Dobro, Enzi, gdje si ti vidjela taj dućan u Londonu? Da, Sanja, ono na Camdenu. Bio si u Francuskoj, a nisi mi ništa rekla. I zašto sam ja sad to kupil, fučkaj ga? Idu cure, Šta sada radim? Još puno papastronfa? Ne, još malo. Cure, vidite si lijepa. Srosjak, vidite, prosjak. E, vam ja kune. Evo vam, gospodine, kupite si kruh. Wow.
Čovječe, ima za pivicu. Šta je, i danas radimo, a? Znaš da je prosjačenje zabranjeno. Pa ko prosi? Pa ko prosi? Pa vi valjda, ne moja baba. Ajde, brište dok nisam pozvao Maricu. Pa hajde, baba ti je Marica, znaš? Išo tali. Bok, kova? Bok. A di grof? Nemam pojma. Kenidala? Pa to sam ti i rekan. He, grof mi treba pot hitno, kova. Ako ti tak hitno treba, idi ga najdi, ja ne vrem. Ah, imam ogromni problem, imam. I ja. Trebam novogodišnji poklon za Lili. Pa sam mislio da mi možda grof složi neke od tih svojih trgovačkih veza, razmiš? Sam ti rekel da nemam pojma di je. Okej, okay, si siguran? 100%. Koma čoveče? Pa to i ja velim. A kaj? Kaj je ovo? Budilica od gospođe Babić. Kaj je ovo? Je. Ja, to je Bog mi više ne bu budilo, ha? U tome je problem. I u šunkici. A kakvoj šunki? Zagoreno je. Pa da, pa to je to kao ovako odvratno smrdi. Pa da. Ja? Užas. Pa ja ništa ne osjećam. Pe, tu si grofe, znaš kaj, hitno te treba, stari. Pa šta mi napriča? Pa daj mi reci, jel imaš još uvijek onoga frenda što je ove satove što prodaje? Misliš Slavka? Pa ne znam kako se zove, Slavko ili Mirko, ali znaš kaj, trebam pod hitno jedan ženski sat. Ženski sat, pa znaš ti koji je danas datum? Pa znam, grof, koji je datum, a kak ne kužiš, Sanjici sam obećao da ću je jedan sat pokloniti, znaš? Sanjici si obećao sat kojeg nemaš, divota. Pa zato te pitam, zato jer ga nemam, mislim, kak te, uostalom, daj mi reci, jel može ili ne može? Evo vidjet ćemo, nazvat ću. Znam da je stara godina. Pa drago, mislim, nemoj me uopće podsjećati. Halo, Slavko, ja sam. Ma ne zovem te da ti čestitam novu godinu. Slušaj, čujete, hitno mi treba ženski sat. Nije važno kakav bit je, samo da je ženski. Šta, može? E, važi, vidjet ćemo se. Čujemo se još oko toga. Super, ajde, bog, bog. Evo imaš sreće, ima ženski sat. O, hvala ti, Bože, grof. Ti znaš da sam ja tvoj vječni dužnik. A dužnik si ti i meni, čitav život, čovječ. Ma dobro, sad pusti to. A, pivica, a, evo, evo, mila, evo, evo, tu je. Trebalo bi biti dosta. Jel' tako? Jel' je? Je. Šta ti ovo? To je, pa, evo, suvenirčić, ono. E, nego reci, hoćeš ti nešto popit? Ili ne? Neću, evo, imam, pijem, aj živio. Ajde, živio. Aj, bok. E, buh, cure, da pogodim, bile ste u šopinu, kaj ne? Kog znaš? Gledajte, imam jedan poslovni prijedlog za vas, ne? Joj, ne opet. Gledajte, cure, ja bi otkupio neku od ovih krpica kaj imate u rečice. Kakvih krpica? Bilo kakvih, sam da su nove, ne? Ma, ne dolazi u obzir, ne. Dajte, cure, nema, gledajte, Lili bu me ubila. Zašto te tak jura? Kako svake, pa nisam kupio apsolutno niš za novu godinu, ne? Pa dobro, bar su je cvijeće nekako mogli kupiti. Pa hajde mi, plavšica, pa kaj ti ne znaš koji danas dan, ne? Pa kaj, pa dajte mi, mislim, pomognite mi, mislim, ja inače u novu godinu ulazim mrtav, ne? Pa mislim, vrlo rado te tak, Jura, ali to je onak sve premaleno za te krije. Gdje mi? Staj! Ma! Ja, da. Vida, imaš pravo, ne? Mislim... Ja sam mrtav. Čovječe, di je taj grof k vragu, ovo čekanje me ubija, jesmo se dogovorili, mislim. Bog, Ferdo. E, evo sad. Ajde, hvala Bogu. Samo njemu, a? Dobro, i tebi, grof, i tebi. šta je ovo? Pa ženski sat koji se traži. Pa znam, mislim, ali pa... Nisam ja tražil takav. Pa rekao si da nije bitno, da je samo bitno da je ženski.
Pa znam, grof, mislim, ali ja ne mogu ovaj sat pokloniti svojoj Sanjici. Zašto? Pa daj ti meni reci, jesi ikad vidio žensku koja bi nosila sat, evo, na kojem piše prava umjesto prada? I s time je fino rekao da nabaviš ženski sat, da nije bitno kakav sam, da je ženski ja nabavio. Pa dobro, jesam, mislim, ali ne krivi. Kako krivi, pa pokazuje li točno vrijeme? Pa, mislim, je, pa da, mislim, ali daj nemoj me zezat, stari moj, to nije to. Ja te ne zezam, to ti je 500 kuna. 500? Bez moje provizije. Ma dajde, molim, pa ne bi 500 kuna košta sat, mislim, tu kopija nekad, pa ne vrijem. Pa čovječe, ja sam budio, na staru godinu uznemiravao čovjeka zbog tog sata. O, znam, stari moj, ali šta je previše, previše, mislim, nije to to... O, Za vlastitu čert previše 500 kuna. Ma dajde, mislim, stvarno, ono, šta je tu je sad, nek ti bude, mislim, iz te kože ne mogu, jel? Evo, pet glavi. Tak, mislim, ali sve jedno je, znaš, sve jedno je, to je... Znaš ti koliko bi tebe prava prada koštala, a? Ma daj pogledaj ovo, pa prsluk mi je premali. Pa dobro, nemoj sad kukat, sad ti onak kasno kad si ga već kupila. Ma da, ali u dućanu mi je super stajao. Pa možda su ti onda zabunom dali manji broj. Nisu, ovaj bio zadnji. Curke, kak izgledam? Kaj? Isuse, premala mi je. Prevelika. Pa, dobro, ok, tebi prevelika, mogla bi i ti uzet. To, ni mrtva. Dobro, a kaj fali? Pa, ukus za početak. Cure, ne vjerujem, još u dućanu mi je bila taman. E, cure, ja se ne brinem, ova kapa je univerzalne veličine i super će mi stajat, ha? Šta kažete? Je li itko vidio Šegrta Hlapića? Ja ne. A kažete, koliko para toliko muzika? Da, super, i kaj ćemo sa svim tim stvarima? Ček. Imam ja ideju. Bok, Lili, bok. Eko, ma bok. Čuj, Lili, imaš možda kakvu budilicu? Pa što će ti? A ne treba meni, treba gospođi Babić. A što će njoj? Pa da ju probudi. Nju? Ma ta žena ikad spava, gospe. Ma daj, pusti sad to. Nego, budilica mora raditi, znaš. Evo, ima nja, ode jedno, mi ne treba. Ja mi za ide. Ide. Baš ti fala. Oš ti meni to vratit? Pa sad, znaš, ja sam mislio budilicu otkupiti ako ti ne treba. Evo. Što je ovo, komo moj? A to je moj čudotvorni džem od borovih iglica. Od borovih iglica? E li ovo pomaže, a? 100%. A zašto? Protiv boskanja. Aj, bok, ili? A bok, komo, bok. Aj, me. Odvratno, koma! Fuj! Samo se ti možeš sjetiti nečeg ovakvog. A šta fali, Angie? Viš da nam te stvari uopće ne pristaju, premali su nam. Zaki ne bi dali nekom drugom. U ostalom uopće ih nismo puno platili. Pa da, ali mogli smo lijepo skupiti svu robu i donirati Caritasu. Pa dobro, kaj ti je, pa stara godina je. Da i? Pa Caritas ne radi. Oj. O, dobar dan, uzmite, slobodno pogledajte, bez obaveza. Jo, kak ja volim raditi dobro djelo. Da, onda lijepo napravi dobro djelo poslije i odvedi me na dobro kuhano vino. Ok. O, dušo draga, što, malo smo vrijedni, a? Aha, čuj, tata, neko mora. Da, ali to je nama Jurićima u krvi, znaš, u sve mora biti cakum pakum. Da, kako kome, tata, kako kome. Da. A što, trebaš mi nešto? Dušo, daj mi, molim te, reci, ajde, koliko je sati? A, bravo, podsjetio si me, ha, vidi, tata. Šta, mislim, ti imaš sat? Pa da, pa kaj mi sad gledaš kada je to nešto protuzakonito? A pa čekaj, ali pa... Koliko vidim, to je isti taj sat koji smo ti i ja zajedno gledali, jel? Je, tata, i kupio mi ga je Andrej. Molim? Pa da, zašetali smo tamo i vidjeli smo i onda mu ja nisam mogla odoljeti i bez uvreda, ali mislila sam da mi ga ti nećeš moći priuštiti. Da, ja ne mogu, mislim, a onaj prištavac može. Jel? A, tata, nemoj tako, mislim, Andrej ima krasan ten i svašta drugo. Ja sam, malo prosti, Sanja, ništa, nego, mislim, hoću reći, taj sat sam ti ja trebao kupiti, jel? Pa dobro, kaj, ti ćeš mi kupiti nešto drugo. A to će sad biti malo teže, znaš, mislim,
Ostao sam nenadano bez novaca, tako da... Evo vidiš, bez veze mi bi se sad samo trošio, a ne možeš to priuštiti. Da, valjda je tako, valjda imaš pravo. A daj, a vidi ga, pa nemoj sad biti tak tužan. O, jadni moj tatica. Pa da, bravo si, baš sam pravi jadničak. Nisi imaš mene. E, striček, dođite vidjeti, evo. Dođite, kupite, besplatno. Murja, Isuse Bože, Murja. Šta je, cure? Radimo i danas, ne, a? Ne radimo ništa. Ja se branim šutnjom. Ništa, a? Ajmo sa mnom. Dosta mi je za danas i švercara i prosjaka. Ali mi ne švercamo, šuti! Ispred mene, molim. Ima... Gospođo Babić, jako mi je žal, ali znate, ja nisam mogao popraviti vašu budilicu, ali sam zato donesel novu. I sad predlažem da ju skupa navinemo. Teta Lili, ajme krasan ti bor, pomagaj ženo. Ma što je bilo se? Pazi ovo, ja ti se tuširam, tamo sam izašla s kupovnici. Ja mi se na telefon drin, kada mi mislila sam da je ovaj Andrej Andrej. I onda odjednom, Andrej Viki su u policiji. Ajme mene, majko moja. A šta rade tamo danas? Ma uhićene su. Ajme uhićene su! Ženo Božja, probit ćeš mi bubniče. Ajme mene, moje Sanje, ma kako se to dogodilo? Kako su ih uvatili? Ne znam, rekla su samo da su mirno stajale na ulici kad odjednom je došla Andrej. A time se one bave šinjarine, na ulici, ali... Molim te, moje prijateljice, naravno da ne, u ostalom, nije bitno, moramo ih što prije nekako, ne znam, izvaditi iz pritvora. Čekaj! A mislim! Da. A ne mogu novu godinu čekati, one u zatvoru. Meni čut? Nikako. Znam ko nam može pomoći. Jel? Ko? Idemo! Idemo! Aš ti krasan bor! Idemo! Ivaj, pa nemojte se srediti, gospođo Babička, zbog budilice. Otkud sam ja mogu znati da je ova potrgana? E, Pero, stari moj, tak ti je to. Tak sam ti ja ostal bez ljubavi vlastite kćeri. Nemojte tak pričati. A dobro, i bez 500 kuna, da. Sanja vas voli jako, to se vidi. Ma taj, molim te, više ona voli onog svog prištavca, a ne mene. Stari moj, kužiš ti to. Ja ne vrem vjerovati da je on njoj kupil taj sat. Bog, dičko. E, bog, Jure. Evo, viće tu. A šta je tebi, šta si ti tak potišten? Ma, nema ništa pitati. Pa dobro, onda ti ništa nemoj pitati. Ma kaj, ne zanima te. Pa daj reci već jedan po, šta je? Perdon, nemam poklon za Lili za novu godinu, ne? A to mi je ravno samo ubojstvo. Ma dobro, ako nemaš poklon, stari moj, onda znaj da si spašen čovjek. Kako to? Evo ti poklon za Lili. Pa to je ovaj ženski sat. E, da, ženski, da. Prada? Prava, piše. Ali Lili to neće primijetiti, dragda. Znaš kaj, Perno, ja sam ti dužnik do groba. Ma da, Jura, ti si meni dužnik već pol života. Ne, do groba. Daj, nemoj sad pretjerivati, ajde. Javi se. Lilika zove. Bog, muči slab. Kaj? Ne, nemoj se. Ferdo, Viki i Anđel su u pritvoru. Nemoj zezat. Zezaš. Nadam se da je s curama sve u redu. Ajme, valjda i nisu zatvorili s onim prosjecima, gospa moja. Dajte, ljudi, smirite se, nema razloga za paniku. Evo je. Prijateljice, evo je, cure u komadu su. Bilo je grozno. Zatvorili su nas prosjecima. Ajme. Joj, nadam se da mi tata neće saznat za ovo. Evo, vidiš, Viki, mislim, s tim tvojim idejama što se desi. Pa dobro, pa imala sam samo dobru namjeru. A duša moja, i Budo pakla je popločan dobrim namjerama. Slušaj vamo, ovo je zadnji put ove godine da ja zovem Zemu u Muriju.
Pa daj, grofa, normalno da je zadnji put, nekad je sutra nova godina. Ja, smiješno, jel? Zbog vas sam ja zemu najviše izvao, ej. A vas dvije ste mi dužne. Jel znate koliko me je došlo da vas iščupam iz murije, a? Jedan pozlačeni Rolex, sitnica. Čekaj, stani, grof, malo. Znači, za zemu se mogu nabaviti originalan sata, za mene ne? Molim, tato, o čemu ti pričaš? O dušo, draga, pitaj njega. Grofe, o čemu tata priča? Ma, bulazni, bez veze. Ja da bulazim. Ja nekaj sam već kod sata. Ili? Sretna ti nova godina. Aj, meni, Jure. Aha. Ma, to ženske sat. Ej, nisam ga stigel aranžirat, ali od srca. Aj, me, Prada! Pa, hvala ti, sreća moja. Puno ti hvala. Eto, važno je da se sve dobro završilo i da su cure žive i zdrave. Kumica, hvala ti što si došao. Aha, pa. Nego, curke, ja sam prav za prav došel pitati, imate možda kakvu vekericu? A, da, kak ne. Vekericu. A, da, kak ne.